Ajde, va, sad misli kad samo noći vidite. Ajde da se slika tako, sedi. Sedi. Tako mada peni. Ajde. Tako mada, no su sama ja. Tako mada, no su sama ljuta, no su sama ljuta ja. Zar ne zvuči? Da, zvuči. Balada. Moja. Moja. Bio. Gra. Biografija. Biografija. Sedim tu je. Neću sine da se slikam, nemoj da se smiješ. Mene vikaj. Pevaj tako. Tako. Idi kod Peđe tamo. Pevaj, ajde da se slika tata. Idi kod Pepija. Ne znam biti. Vodu. Šta vodu? Daj mi vodu. Ko da ti da vodu? Mama. Zamoli. Daj mi vodu. Pa reci, molim. Moj mama, molim se daj mi vodu. Kako? Kako kažeš? Kako ti rekao? Kako ti rekao, Peđa? Snime me, Viva, snime me. Sad, se vidi. Ajde sad. Daj mi. Ajde sad. Ej, Peđo. Peđo, mama. Kad mi to je do nogu.